Ja sam aranžer. Ja najavljujem program. Čovjek je mađioničar. Guta žilete. Jede tanjire, gramofonske ploče. Sve? Sve. Sijalice guta. Vidi. Ne mogu što to. Vidit ćeš. Da li mogu? On to sve guta. Kako? Guta. U usta stavi proguta. To nisam. Pleh jede. Nisam čuo ti. Eto. A ne da sam vidio. Čudo čovjeka. Pa imamo i garderobu za nas. Vidi, nemoj ići takav, vidi kakav si. Ako hoćeš, ostani takav. Ostani tamo, umreći. Vidi, pogledaj za nas. To sve imate. Sve. Tako ćeš i ti izgledat. Ja ću dobiti. Kako ne? Pa nije to za mene. Kako nije za tebe? I ne mogu, ja sam zaposlen. Kako? Zećeš malo bolovanja. Bolovanja? Da. Pa tako i je stvarno. Bolo me vene, daće mi lekar. Idemo usput. Loznica, Šabac. Cela turneja. Sve obilazimo. Sve obilazimo. Ženske imamo, sve imamo. Hotelski smeštaj. Sve je plaćeno. Mašna, leptir mašna, tu karanfil. Posle toga idemo da pobijemo u drugi hotel. Idem, ako treba i napustiti posao, idem. Pa, razmislimo. Da živim, jo, malo. Možemo da krenem. Može, samo znaš šta bi te molio. Da dolaziš u preduzeće, da bi tražiš te metale. Nije zgodno. Naćemo na drugom mjestu. Dobro. Ima metala svuda. Kako kažeš? Vinjak. Vinjak oni sa običnom vodom. Vidio vas. Diko, pa zar me ne vidiš? O, Dušane, pa što ti bogat? Ja. O, ko bi te poznao, koje su promjene kod tebe, Ronos? Pa sad se spremam za invalidsku penziju, sad aj, mogu s vama raditi. Ovo nije to izvodljivo sad. Ja sam trener, veliki s licencom, Srem. Iz Rume, Fruškogorca vodim uspešno. Taj Karel je klisno kod tica, sa dve vlade ženske. Sa punim kuber novac, govori jezike, znaš kako će? Moj bizmisper, on je cenjen u svetu, van zemlje. To sam dobro, vidim. Ako budeš ovdje, možeš kod mene stanovati. Moram da vidim. Di si? Vidjet ću. Ako si blizu, ako si daleko. Imam stan, dobar. Pa, moće, zato što ja putujem stalno, Novi Sad, Ruma. Hajde. Nazdravim. Hvala što si mi ponudio to, što mi ne bi svako ponudio, samo prijatelj. Sigur. A i tebi će biti dobro pred mene. Ja vam na tebe mislim od tog momenta. Ja ti plaćati pošteno taj stan. Znači dobro honorar, ali plus to, važno. Jer Kanarinac je bogat klub, to je druga liga, ja ovaj ugovor sam potpisao, preznaj rok, već sam dobio nešto i na ruke, a i tebi ću sigurno priuštiti. Dobar, jedan honorar. A ako ti nije teško, penzioneru s nama ćeš putovati, bit ćeš s mladićima, možeš biti na blagajni. A možeš i ekonom biti, nosiš sandviće, piće, sokove, možeš tebe slušati. Više neg mene. Kao starije. Kako nebo. Jel imaš takvu facu, znaš, taj pogled, ko španski borac bogati. I mene se boje ko groma, tebe da ne govorim. Oma ćete upoznat s ljudima. Da Bog da da poživim. Evo nek ti da Bog zdravlja, baš kad sam te sreo. Tebi će biti lepo sa mnom. Mi uvijek moramo u tim godinama jednog kutka imati. Ti ćeš biti zadovoljan. A ja s tobom, što će kod tebe biti, jel? Pa da. O, Boga mu. A to je tvoj stan, jel? Jeste. Pa napustio si to dosta, to je oguljeno. Zapustio si, ne držiš u redu. To sve zidovi oguljeni, otpadamo, leraj. Paučine mnogo ima im. Ima svega. A lepo mjesto, strogi centar. Ako drži ovaj moj kaput pa da prozgovaramo. Voli se. Živ bio. Eto, ti si me zvao. Nekako je tu i memla. Šta misliš kako ćemo da se dogovorimo, da to proširimo s komšijama, da tu taj razvoj zatvorimo, pa to su divne sobe okolo. Ne mogu ja to. Nisam ja s njima dobar. Pravo kažem. O, Boga. Eto, mene si doveo ovu memlu. Pa di ću ja spavati? Nećemo valjda zajedno sad tu spavati. Pa eto tu nekako ćemo. Da ne putuješ.
tu ga pa... A da, ja sam sad u okolini, više nisam tu blizu, jer malo sam dalje. Tamo sam fudbalski trener, znaš kako te, imam nešto stava, pa da se udružim, mislio sam da proširimo. I do komšija, kad ti nisi dobar. Evo, Boga mu ljubim. Da. Šta ovdje držiš, tu? To je kao magazin, dao sam ovima iz radnje, drže kutije i robu. To je... Magazin? Da. Pa jel ti plaćaju bar? Ne. Pa ti si lud, Bože, ja si se zanemario, zapustio. Nije mi trebalo, to prazna prostorija, zjapi. Moram ja to da vidim, daj mi ključ da otključam. Nemam ključe kod nje. Ja ću to otvoriti, pomoćeš mi. Zakovano je. Valit ću ja. Boga, lako ćemo. Drži ti ovo, ja ću to da vidim, jel? Taj magacin. Zakovano. Otkovat ćemo mi to. Pomozi mi ovdje, povuci to. Da vidim ja to. Vuci. Vuci samo. Ovo stvarno lepa, velika prostorija, pa slušaj, Srogi je centar bogati, od toga ćemo nabiti lep lokal, da bolje živneš, nisi razmišljao. Kakav misliš lokal? Pa divan lokal da bude. Misliš na bar, ne? Pa nešto tako u obliku bara, Srogi je centar. Sa muzikom. Sa muzikom nešto, imat ćemo. Tri. Pa javno. Kareli neće moći više s nama. Njemu je jako pozdilo. On nije ni počeo da jede biciklo, pojave sijalice kad je došao do pedale. Rekao, sad ću da jede, počeo, ove na iđoše. On pade ko pokošen. Da si mu pomogao, si digao? Pa dizali ga, ne moraš krupanje, ne moraš ga dići. Jadan čovjek. Pao na leđe. Vrno se. Tako da mu pozdi. Ženske je bila raskomoćene možda, mlade. Pa skinula se. Au. Kako ste vidi. A šta ćemo sad? Pa ne znam. Ja imam Boga tog jer mlane, cela okolina, sve zakazano. Pa šta misliš, pitat ćemo te dve drugarice pa. Mislim da će tu na lepe reći, pristati s nama. Ja znam gdje su one pa, gdje žive. Ajde, potrudi se, nađi što hitnije. Ako prihvate. Pa hoće kad i ti meni preporučiš, ja ću njih ubediti. Dobro. Radim sada. Šta si uradio? Obesit ću se. Ne mogu ovako da živim. Pustio si te tičice, bile ravioje li dodu. Ja obesit se bodikam žicom. Skočit ću kroz prozor. Sabon, keske la toujours rola, merci beaucoup. Se uple, Michel. Voilà, c'est bien. Ich englisch am vor ihr bläschen. Das muss gegen Brocken zu mischen, das muss gegen sitzen sie stuhl. Danke, bitte. A wiedersehen, Michel. Obesit se. Skočio Dunav. Da Bog da me gromošinu leđa. Cepam ugovore, ne idem nigde, otkazivam. Pa smiješ se čovjek. Ne mogu. Pošle su, leti za njima. Vile, nikad nisam vidio u životu. Vratit će se. Takve ribe. Naći to su ribe. Ja. Naći ću ih. Niko nema takve ženske. Pa one zato, su Bog za nas. Zato sam ti upoznao. Bićemo dobro. Kilavi večito, šmokljavi, umuškani. Ništa nećemo imati. Bez njih ništa. Zato sam ti upoznao. Šta će nam neke mešine ko medvedi, to nam ne treba. Mumije, propali smo, viš kakvi smo poderani, ko mačkovi ofucani. Obacat ću ugovore. Pa pričao si mi zabavio celo vreme. Šta im bi? Nisi znao. Sanjaš neke duhove, šećeš ko vampir, treba si odmah to razvući, taj kauč. Malo to opaljati i ne klegnu. Ključ u ruke i mi bi šetali onda. Ovako, šta ćemo sad? S kim da radimo? Skihno je Kareli. I ja ću umreti. Radi sam. Trči za njima. Ne mogu da živim. Aj, smiri se. Nemoj. Probada me srce. Srce? Srce. Da zovem doktora. Ne treba nam niko. Otrovat ću se. Neću ni raditi. Ne na tvojoj strani, na mojoj strani. Niko. Ako ti Dule, Boga. Tu si. Pa tu sam. Stanu sam. Šta ti tražiš tako rano, pre vremena? Na lečenje su 6 mjeseci, druže moje. Kako? Kola jetre nemaš. Kako lečenje? Ja sam nije se poznatom. Nije to ništa ozbiljno. Mani se ti mala. To je bilo ispitivanje. Koje ispitivanje? Razumeš ti medicinu? To je neko ispitivanje bilo. Samo kad ste se našli. Bio sam s jednom napio i... Jedno? Milion puta. Gdje si nju našao? Šta će tu? Ona je došla sa mnom, će tu biti.
U redu, kao gost, sve to u redu. Sa mnom idemo u ovu sobu da vidimo. U sobu? Da. Ni govora. Ljude imam, ljude. Koje ljude? Radnici ljudi, budužderisti. Rade na terenu. 24 sata ljudi rade. Treba da miruju, da odmaraju. Oni pošteno plaćaju. Sve plaćaju. I grejanje, ti znaš kako si ostavio. Ruševinu. Da mene nije bilo, gelipteri vrata razvale, usele se. Opet izbaci. Oba dvojica bi zvocali po Dunavom. Šta je ovo Dule? Eto, vidiš, napravili su mi nered u stanu. Koji nered? Haos. A šta treba da napravimo? Nije to prolazna... Prolaznu namu da napravimo? Pa tako si. Po tebi tako bi ispalo. Reći se to. Ne može to tako. Rediti. Da, ne može. Čak i ti ćeš leteti napolje. Gdje smo do tog došli ja? Jes. Nigde ja ne idem. Ja ću tu biti. Meni je tu mjesto. Ne. To ako ja dozvolim bit će. A... Evo, danas ćemo voćni dan. Kompot, samo treba da skinemo kilke. Di je tamo? A jel bi moglo malo sira? I pače leba, da umače. Nema sira. Evo. Jel stigla penzija? Stigla je, ne možemo mi od toga živjeti. Ima šlaga da donesem ja. Imaš ti neki predlog? Imam. Štrojit ćemo svinje. Ovdje ima svinja. Uf, ne govori ništa. Sad su nabrekli. Jaka rana. Ja, ko magarci svinji. Kako se to radi, objasnim. Uvadiš rukama. Za noge, ako je zadnje manje. Noge. Zadnje noge i raščerečiš. Aha. E, u tebe su konci za uvetom. Ili prebaciš meni i dodaješ mi skalper. Tu je igla s koncem. I pre tog je jod, pata namočena u jodu, namaže se, dobro nasapuna se to svinče, ta jajca, onda ja rasečem, vežem, odsečem i to je sve. Hoće nam nešto dati za, da pojedemo nešto, popijemo. Kako da ne, nama i pripada, ti beli bubreci. Mi imamo jednu kesu najlonsku, duboka čivucka neka, tu nam jaja spremaju ta, bele te bubrege. I onda ti nosiš to, a to bude gotovo. Domaćina zove u kuću. Kaže, uđite, u najbolju odaju. Na sto, sednemo, ko ljudi. Onda normalno pitaju za čim smo. Ti nemoj da budeš kao provaljan, da sipaš ku tabarku, tu rakiju. Da mi se oždereš, pa da ja imam bruke s tobom. Nego jednu možeš popiti. Biće i kafica. A što se tiče rane, bogati su oni nude i sa šunkom, ali sigurno neće biti šunk, nego će biti baš ti beli bubrezi što smo štrojili. Ja sam čuo beli bubrezi da su laki i da podmlađuju. Još dok sam mali bio, pričali su stari ljudi za nekoga. Kaže, slab si, jedi beli bubrega. Znaš kako mi smo s tim mladim ženama? A beli bubrezi, oni su puni vitamina, belančevina i kad se ti tog nakrkaš, pa ojačaš, pa poznaješ nemiran, kvangir, sve se ritaš u krevet da pokidaš, krevet, zid da provališ nogom. Žena, hoće da utekne od kuće. Pa to mi treba, to mi treba. Neće te lako ostaviti. Nisam znao da i za to su dobri. Sad znaš, ova će te tvoja voleti i slušati. Kad se budeš neti beli bubrega, ma ima samo da brehće, ima da te sluša, pa ti kad s njom budeš u lego, pa padneš u trans, pa ona će te pokidati, mlada je, a ti si onda žesto, kad se ti ovako polovan raspališ, razumeš? Pa kad ti nabrekne, kad nabrekneš od žestine, vidit ćeš, vidi, ne, šta da ti govorim?